danas ćemo snimati FIFA 15. Ovo je prva epizoda na mom kanalu od što se tiče FIFA 15. To? Kad se sporuči tava, znači kao ide. Ajde više. Čitaj se. Znači neću nešto mnogo raditi, odmah ću krenuti da igram. Pošto nam mnogo memorije za snimanje. Tako da snimamo. Ovo mi tim košta isto sekundu. Nemam nijedno dobro. Čitaj se. Ajde, učitaj se. Ok, nešto mi je zabagovalo. Evo ga. Sljedeći nešto se smanjio zvuk, to se češće dešava. Ajde, pas. Idemo. Idemo. Dobre, trčaj. Sad. Gdje? Ovaj. Ajmo, dobre. Idemo. Trči. Gdje? Da ova lopta malo skrenula i bio gol. No što je ovoliko... What the fuck? To je ovoliko bagu. Ajde, napadaj ga, brate. Napadni ga, dobre. U napad! Sad! Je. Dobre. Ne, ajde. Dobre, idemo! Ste vidjeli kako ovo sad bilo gusto. Pas, ajmo. Sad ćemo samo da se dodajemo. Te. Pas, ajmo. Koliko veliko baguje, brate, da vidim da će mi oduzimati. Ajde! Dobre. Idemo. Ovo mi je tu da vam pojma. Pas. Dobre. Pas. Dobre, ajmo. Šut! Sad iz odbitka! A daj više. Kako nisam spio da dam go. Ajde, sad. Sad hvati, dobro. Yes, idemo, sprint. Pas. Dobre, sprint, ajmo. Idemo. Ajmo, sprint, ajmo. Pas. Trči. Šut! Dobre! 1:0! Vodimo 1:0. Čuti, snimam. Vodimo 1:0. Gdje? Sad utrči. Dobre.
sprint. I završeno prvo poluvreme. Sad ćemo da pređemo odmah i na drugo. Kad sam u drugom poluvremenu, odmah nešto poblesavim. Ajde! Ja mislim da je ova utakmica naša. Ajmo. Joj! Ajde, idemo. Ajde. Sad. Dobre! Ja, ajmo. Sprint! Tate, ajde, uleći! Sad. Ajde. Dobre. Stini. Sprint, pas. Ajmo, sprint. Ajmo, dodaj! Dobre, idemo. Pas. Dobre, sprint. Šut. Stini. A daj, vrte. Kako je išla lopta. Vidite ovo. Ole, i za malog u taknu strativu. Au. Kakve su šanse da neko ovo promaši? Dobre, idemo. Ajmo, trči pas. Te što blago svi. Da skroz nekom vamo desnom, koji je 1000 metara dalje. Ajde! Ajde, trči. Ujoj! Utrčavaj, dobre, ajde, stigni, idem. Pas. Imam tamo naprijed, sa nekom skroz desnom da dodeš. Ajmo! Naprijed! Ne izda. Ajmo. Nove svakako vodimo. Ajmo. Trči. Dobre, stigni! Ja. Ajde, negde tamo bez veze. 3 lepe šargarepe. Okej, idemo. Ajmo. Dobro, sada. Ajde. Sad, sprint. Sprint trap. Ajde, sprint. Pas. Dobre, ide, ajmo. Trči. Gašuti. Gašuti, šta sam sad rekao. Sad. Utrči. Dobre, utrčavaj. Juf, ajde. Utrčavaj. Što te... Pobjeda. Ne. Jeste, pobjeda. Ja, odbaguj. To je bilo to, ljudi. Stresao sam. Čekaj. Znači, ovu turu smo ih odrali. Znači, nešto je zabako. Znači, ljudi, ovu turu. Onda ovo da prekinem. Vidi ovo. Kako smo ih odrali. Nešto odrali. Te brate, odbaguj! I to je bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Poz! Klikni.